Raspričavanje. Raspričavanje u novom terminu, četvrtkom, u 5 popodne. Raspričavanje je emisija posvećena mladima na talasima Radio Leskovca u novom terminu, četvrtkom u 17 sati. Raspričavanje. Pet popodne, četvrtkom. Raspričavanje. Treći deo razgovora sa Sašom Sitovićem, članom gradskog veća koji je zadužen za odnose sa nacionalnim manjinama u našem gradu. Jesam dobro rekao? Da. Upravo to. Sada, pomenuli ste 3 romska naselja u Leskovcu. Znamo da postoji takozvana Sat Mala u Radonskoj ulici, onda imamo naselje Marko Podvorci ili Marko Crnji i Slavko Zatanović, koji je nekako po nekoj priči u najtežem stanju što se tiče infrastrukturi i ostalo, o tome ćemo nešto malo kasnije. Ono što sam želeo i što jednostavno moram da konstatujem, to je da ta naselja, ako gledate američki filmove, funkcionišu kao određeni geto. Recimo, što se tiče Sat Male i naselja Podvorce, u toku noći upravo se mladi Romi skupljaju na tim mestima i samo tu retko viđemo da cirkulišu po gradu. Znate kako? Baš liči na geto, ili tako? Pa, ne biste složio s tim da je to geto. Evo zašto, iz jednog razloga. To korzo tamo gde je kod Skvera Marko Crnji, to je neki korzo od pre možda 50 kg, gde se mladi Romi skupio. Tu se skupio Romi, dolaze i Sat Male i Slavko Zatanović, dolaze Romi iz Vranja, dolaze Romi, to je nešto tradicionalno. Tu je, okupljuju se mladi, razmenjuju svoja iskustva, devojke i tako da. Ljutim ima Roma koji se izlaze u grad, koji se apsolutno priključuju društvu. Ali to je ostalo neke tradicije, su tu okupe, tu su devojke, tu su mladi, tu su svi. A i nema, koliko sam prilike vidio, nema nekih baš kulturnih sadržaja na tom nema ni kafića, ima jedna igraonica, čini mi se, i stigla je kafa, i pored te igraonice, čini mi se da internet kafe. Ne, bio je, to je... Nema baš kulturnih sadržaja, oni ponovo na istu mesto. Pa nema, upravo ste, na mestu gde se ti Romi okupljuju, nema ti kulturnih sadržaja, to je nešto što je... Takva situacija. Znači, ipak moraju da dođu do centra, kako bi... Pa, da. Romi imaju u Leskovcu svoj fudbalski klub, ili tako? Da. Kako se zove, kako funkcioniše, koja smo liga, da li smo nekoj... Pa, znate kako postoji naravno fudbalski klub Veternice koji je, možemo da se pohvalimo s time, jedan od najstarijih fudbalskih klubova u bivšoj Jugoslaviji u Srbiji. Postojan je 1926. godine. I funkcioniše kako funkcioniše, mada je u veoma teškoj finansijskoj situaciji, a što je najgore, nema svoj fudbalski teren, nego koristi pomoćni teren fudbalskog kluba Dubovčice. Dok će tako vidjet ćemo. Ja imam ideju neku, da pokrenem neku, da porazgovaramo naravno sa gradonačelnikom i svim relevantnim faktorima u gradu, da obezbedimo fudbalski teren sa svom potrebnom infrastrukturom fudbalskom klubu Veternice, kako je bilo adekvatno urađeno. Sada okvirno, da li možda znate, koliko Roma se aktivno bavi sportom, koliko učestvuje u nekom kulturnom životu uopšte naše grade, da imate takve podatke? Tačne podatke nemam tačne podatke, tako da mogu da... I šta je to, mi smo rekli da je pre svega potrebno u romskoj populaciji obrazovanje i do toga, mnogo toga zavisi, ali šta je to što tim mladim ljudima u ovom trenutku, bili oni obrazovani ili ne, moramo tako da kažemo, šta je to što njima fali? Sigurno ste pričali sa njima. Sigurno znate. Šta je to što njima potrebno? Koje su to aktivnosti? Njima je potrebna edukacija. Kako kažem da ne znaju šta im donosi
sutra, kako će sutra da žive, oni žive danas za sutra. Znači i danas imaju sutra nema. Ne razmišljaju o svojoj budućnosti, nego trenutno kako je stanje. Siromaštvo među Romima ima, ne mogu da kažem da su svi Romi siromašni, to je apsolutno takva konstatacija, ali ima Roma koji jednostavno žive tako. Danas za sutra idu po Vojvodini, rade fizičke poslove, da bi prehranili porodicu i zato su tu i neki mladi Romi, naročito muškarci, idu rade teške fizičke poslove. Znači ne vide neku svoju budućnost u nekim preduzećima, u nekim firmama ili u gradskoj upravi, smatruju se da su diskriminisani po tom polju, što bi se ja možda i složio sa tim. Da ako treba da se zaposli neki Rom, onda je ono. Dobro, vi ste član gradskog veća. Vi ste upravo u toj gradskog veća. Kako, članovi gradskog veća su bili ranije, članovi opštinskog veća su bili i u prethodnoj vlasti i onoj prethodnoj vlasti i ne može se uzeti u obzir samo jedan ili dva čovjeka ili tri čovjeka da su zaposleni. Ranije je bilo, dok su firme radile, bilo je dosta Roma koji su radili po tim firmama i bilo je dosta penzionera koji primaju, koji su imali svoje redovne primanje i su bili 100% slučaje. Međutim, sad je situacija kako je. Nije samo to situacija za Rome, nego je to opšta situacija u našoj zemlji. Kad smo već kod te opšte situacije, ipak situacija među Romima, kao što smo konstatovali, malo drugačija. I kako je budućnost za romsku zajednicu? Znate kako, budućnost romske zajednice obično to da se vežemo za to obrazovanje, da se deca obrazuju, završe visoke škole, da se uključe u sve sfere društvenog života. Bez uključivanja u sve sfere društvenog života nema izlaska za Rome. To je neko moje razmišljanje koje dalje. Hvala vam puno što ste bili. Mislim da je bilo dobro.